Sa nama u studiju je Veljko Nestorović iz Lista Alo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u naš jutarnji program. Evo, odmah možemo i da prikažemo naslovnicu. Hoćemo da krenemo. Ivana, od ove nama nekako najinteresantnije teme. Sekta uzima imovinu, a za uzvrat šalje u raj. Čemu se ovde... U pitanju je sekta iz Borče, biblijsko spasenje. Građani su prijavili tu sektu policiji i za uzvrat oni obećavaju, naravno, direktan put u raj, sad usput, ako ostanete bez imovine i svega za života. Naši novinari su čak i zvali te ljudi iz sekte. Našli smo kontakt, osoba koja se predstavila kao Daniel. Obećavala je svašta našim novinarima. Samo da vam obećavali, jesu? Obećavali su da dođemo, da se ponovo... Autoputem do raja, jel? Znate samo šta imate od imovine. Da dođemo do njih, da se zaista krstimo po starim običajima, da popijemo kaficu, da popričamo o životu, a sad posle ovaj... Šta bude? Sekte rade na taj način. Jednostavno traže žrtve, ljudi koji traže, ne znam, ne ukažem neki smisao, ali sad, da li ljudi koji će kao navodno da ih shvate, da ih vole, da... Pitanje je opasna sekta i građani su ih prijavili policiji, vidjet ćemo policija dalje kako će da reaguje tim slučajem. Otac Ljubomir Ranković iz Šabačke eparhije objašnjava Zalo da je reč o realiti sekti koja obećava raj, a račun ispostavlja tek na kraju. Čekaj, ovo je nešto novo sad, ovo sam prvi put čuo. Realiti sekta. Šta znači realiti sekta? Po nekom zapadnom sistemu dođete, ostavite svoju imovinu, prepišite sekti, živite jedno vreme srećno sa njima. Sad onda, ako umrete... Oni imaju neki svoj reality tamo, jel? Dođete i živite neko vreme sa njima, jer se snimaju šta rade? Pa ne verujem da se snimaju, ali pretpostavljam da žive u nekim zajedničkim prostorijama. Tako je, zajedničkim prostorijama. Da ste stalno pod njihovim nadzorom, poznate kad uđete u sektu, da vam oni ne dozvoljavaju kontakt sa prošlim životom, znači sa vašom porodicom, sa vašim prijateljima, sa bilo kim ko bi mogo da vas odgovori od toga. Drže vas u izolaciji i drže vas pod kontrolom. Do trenutka dok ne uzmu sve što im treba od vas. Sad ali to na kraju imovina i često i život. Poznate dosta pripadnika sekte su pokušali i samoubistvo ili se ubili. Redko ko uđe u bilo koju sektu uspe da izađe iz nje, da kažem, nepovređen. Kažu da čak imaju službe 3 puta nedeljno. I jedan od opisuje kako to izgleda kada dođu tamo. Dođete da vidite. Dobro, to je lepo, pozovu ih da vide o čemu se zapravo radi. Prvo mi treba da uradimo vaše spasenje, a zatim i krštenje po starim pravilima. Moramo da vas primimo za odlazak, jer ne znate nikad kad ćete otići. Tako kažu. Kao što se vidi njihov na flajeru koji su delili... koji kaže možda su ovo vaših poslednjih 5 minuta u životu. Pa sigurno su poslednji. U nekom trenutku će biti poslednjih 5 minuta. Kad krenete u sektu, to su verovatno poslednji momenti u nekom normalnom životu. Ja mislim da ipak neće uspjeti da otvore svoju crkvu u Pančevu, a sad koliko će nastaviti da rade, s obzirom da su ih prijavili građane, verovatno je bilo i nekih ljudi koji su pokušali da pronađu spasenje kroz tu sektu, pa nisu dobro prošli i vidjet ćemo. Vi ste komunicirali sa njima, jel? Da. A da li ste došli do nekoga ko je prišao njima ili ko ima neke interesovanje? Nastavit ćemo priču u narednim danima. Mislite da su možda ljudi u stvari nesreći, negde ne mogu da nađu izlaz iz ove možda neke teške situacije u Srbiji, pa pronalaze ovakve neke načine kao što su sekte, eto da nađu neko svoje, tako reći, spasenje. Nije to samo kod nas, to vam je svuda na svetu. Imate dosta poznatih koji se učlanjuju u sekte, pa od Tom Cruise-a i Scientologa. I ljudi jednostavno traže neki smisao i često na pogrešan način. Ako vi verujete nekoj sekti biblijsko spasenje iz Pančeva da može da vam obezbedi direktan put u raj, ako vi njima sve date... A šta nam to govori? To govori da smo mi negde u nekoj bezizlaznoj situaciji, da ljudi nešto slabo veruju u ono što ima, ili su oni sami po sebi toliko slabi da samo neki predator čeka gde će da ga uhvati, da mu uzme imovinu. Mislim, da li se ti ljudi uopšte pitaju zašto ti sad daješ imovinu? U kome daješ ti imovinu? Zašto je to sad bitno? Kažem, nije to naš izum. Imate sekte bukvalno u svim zemljama sveta. Sad, žrtava uvijek ima, policija je tu da reaguje, vidjet ćemo kako će taj proces ide dalje. Treba da, svi koji su imali dodira s tom sektom, da, treba da ih prijave kako se takve stvari ne bi dešavale. Ja mislim da jednostavno oni traže slabe, traže žrtve koje mogu da uzmu sve. A jeste ispitali do sada, je li ima nekih tih sekti koje su procesuirane, koje su raskrinkane, da je neko zaglavio taj zatvor o kome stalno govorimo, ipak to je velika odgovornost i ljudi pate i ubijaju se zbog toga, gube sve što imaju.
A znate šta, tokom godina bilo je puno sekte. Ima sekte i u Srbiji, kao što ima i u Bosni, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji itd. Ali suština da bi nekog procesuirali, osoba koja je pristupila toj sekti, zatim izašla iz te sekte, mora da podnese i prijavu, mora da tuži, a to je jako retko. Jer osoba koja uspije da se spase, jednostavno je srećna što je izašla iz tog pakla. Ne želi da se priseća opet. Ne želi da ima nikakvih dodira dalje sa tim ljudima. Tako da je jako teško dokazati krivicu tih ljudi. On vas u principu ne primorava ni na šta. Vi dođete oko njega, eto vidite, svide vam se to, obeće spasenje, vi mu sami prepišete imovinu, sami pristanete da živite sa njima. Eto, ono što mi možemo da radimo u tom slučaju, naravno i vi kao Alo novine, da pišemo eto o tome i da se o tome priča i da možda u tome ljudi nađu objašnjenje i eto da možda ne poveruju u tako nešto. Ali evo, Ivana, ne znam da li si video ovo. Osim sekte imamo još neke interesantne teme, ne toliko lepe. Lekari i pacijenti dele nošu, tako glasi naslov. U pojedinim zdravstvenim ustanovama odlazak u toalet predstavlja pravi horor. Po 21. veku u Srbiji postoje bolnice u kojima su u toaletima čučavci i pokvareni vodokotlići. To nikako kod nas više ne može da se... To je prema zvaničnom izveštaju Batuta. Radi se o domovima zdravlja koji kad su sagrađeni pre 40 godina nije ulagano ništa. Treba sad vremena da dođu na red. Znači da se i u njih uloži s obzirom koliko vidjeli ste u posljednjih nekoliko godina koliko je ulaganje u zdravstvo poraslo što se tiče aparata i Niški klinički centar, Beogradski i Novosadski. Jednostavno to je činjenica. Većina tih domova zdravlja je u Jablaničkom okrugu. Prema zvaničnom izveštaju Batuta, ja pretpostavljam da će u nekom trenutku i to doći na red, ali zaista, ajde da kažemo, makar sramota što u 21. veku postoje uopšte takvi domovi zdravlja. Bilo gde na svetu, pa eto i kod nas. Na naslovnoj strani Kurira, Velja Ilić urlao na izvršitelje, neću čitati sve zato što nije baš za jutro. Dosta se priča o tim izvršiteljima, priča se dosta i o Velji Iliću. Kako komentarišete ovu situaciju i šta se zapravo tu desilo? Velja Ilić je bio, u svom elementu. Znači on je uletao u kancelariju, tako je. Psovo imao se cijelo svoj repertoar i tako dalje. Ja sad se nešto ne sjećam da je on neki borac protiv izvršitelja, da je branio ljude koji su se našli na udaru izvršitelja. Došao je kada je bio on u pitanju. Tako da govori o nekoj... Je li to ona čuvena solidarnost među Srbima da mi se borimo kad je u pitanju naša imovina? Međutim, kad treba zaštititi zaista druge, tu postoji taj krov nad glavom. Mladi ljudi koji su uvek na licu mesta da spasu, ne znam, staricu od 90 godina koju treba neko da izbaci iz bilo kog razloga. Svi ovi, sa jedne i sa druge strane, bi trebalo pomognuti nekim ljudima na ovaj ili na onaj način. Znate što, vidjeli smo u proteklom periodu dosta slučajeva kad su izvršitelji u pitanju izbacivanja porodice iz stanova. Definitivno nije profesija koja je omiljena u javnosti. Daleko od toga. I bilo je dosta i zloupotreba i svega, ali opet kažem, znači Velja Ilić nije taj borac koji treba da se izbori protiv izvršitelja. Došao je kad se on našao na udaru i izgovorio je svakakve nekakve pretnje. Nakon toga je bila i policija zbog tih pretnji kod njega, ali sad treba se donese i novi zakon da se ograniče neka prava izvršitelja, ajde da kažemo tako, zbog svega što je bilo u proteklom periodu. U tom isto čačku je onaj čuveni načelnik policijske uprave koji je odbio da asistira sa policijom izbacivanju radnika iz fabrike reznog alata kada je doneta odluka da se oni zbog recimo 6.000 duga obrtnih sredstava ugase čitavu fabriku. Zato što ima takvih slučajeva, bilo je nedavno slučajeva da izvršitelji tražili od vatrogasaca da uđu preko krova. Od vatrogasaca? Od vatrogasaca je tražio da uđu preko krova kako bi izbacio porodicu iz kuće, pa su vatrogasci odbili, rekli su navodno da je to previše opasno. Bilo je i sa drugih strane nevjerovatnih priča, ima ta čuvena priča sa Karaburme, gde se jedna porodica, pošto su saznali da dolaze sutradan izvršitelji, zazidali u stan. I ja sam to proverio i ljudi su iz krova nad glavom proverili i potvrdili tu priču. Ljudi su se zazidali siporeksom i to lepo omalali, okričili. Ujutru kada su došli izvršitelji, tog broja u zgradi nije bilo. Ja sad ne znam kako su oni rešili da izlaze, verovatno kratkoročno su rešili da ih oni ne izbace. Ne znam šta se kasnije desilo. Nije sporno ako dug postoji, da dug treba da se vrati.
A sad ali treba da uzeti... Suludo da ga neko izbaci zbog 3-4 hiljada evra. Suludo izbaci. I proda jednu nekretninu. I često ta nekretnina završavala u rukama članova porodice izvršitelja. Što ne možete da me ubedite da nije sumnjivo u najmanjem slučaju. Jeste se vi u novinama bavili ovom temom? O, to je tema koja se bave maltene sve novine u proteklih 6-7 meseci, koja je dovela do toga da se rasprave o tome u Skupštini, da se digne taj dug do koga ne može da se oduzima imovina, da izvršitelji ne mogu više, ajde kažemo, da upadaju vikendom u kuće, ali to je definitivno oblast koja će još morati da se uredi da ne bi dolazilo takvih stvari, jer jeste bilo zloupotreba. Hvala vam veliko na ovom gostovanju.